U studiju emisije za Beograd jeste jedan poseban spisak, dakle, na kojem piše, ja bih molila da samo vidimo, dakle, ovde kako taj spisak izgleda. Dakle, to su određene rečenice koje našoj narednoj gošći pomažu da se ona oseća dobro. Ali mi možemo svako od nas napraviti, sačiniti takav spisak. Dakle, profesorka Spomenka Mujović sa nama u studiju emisije za Beograd, dragi gosti, žena koja se vezuje za smeh, nekako kada kažemo, bar ovde kod nas, vaše ime, mi se setimo terapije smehom. Dobrodošli. E, bolje vas našla. Kako izgleda ovaj vaš spisak? Šta ste vi ovde sve napisali? Kako bi svako od nas mogao da načini svoj? Pa onako kad sam razmišljala o nekoj podršci koja je i ozbiljna i smešna, da kažem, laka, lepršava, onda sam ja sastavila taj tekst, a moja kuma koja je umetnica, inače likovni umetnik i keramičar, ona je to ispisala. Samo sam ja posle još dodala sa strane polako, jer sam ja tako jedna brza osoba, pa onda htela bih 1.000 poslova da uradim ono odjednom, a Odjedanput, to da, ne sve ide sad i i odmah. onda mora da se ide polako, polako. Smeh je zapravo jedan vrlo ozbiljan duhovni poduhvat, zato što jako mnogo ljudi uopšte ne može da se smeje. Priličan broj ljudi nešto nemaju smisla za humor, nego smatraju humor i smeh nečim neozbiljnim, nečim što je sramota, malte ne, da se Kao smeješ. neotesano, neozbiljno. Da, lepo Da, ste rekli, i da. pogotovo ako se čovjek smeje bez nekog velikog razloga. Međutim, smeh je zarazan, tako da ima puno filmića na YouTube-u. Naprimjer, kad počne neko u metrou, nekom velikom pariškom ili nekom, da se smeje jedan čovjek, čisto gledajući svoj onaj iPad i nešto počne da se smeje. Rađeni su i eksperimenti. Sve u svemu, postoji jedna izreka u smeh jogi, tako se to zove, smeh joga, kao što je hatha joga, aštanga joga i tako dalje. Kaže, ako se osjećate dobro kad se smejete, onda smejite se da bi se osjećali dobro. Tako je. Znači, kad je teško ili kad je neki problem, malo se nasmejte na silu, pa krenut će. Jeste, jeste, jer naše telo zapravo, odnosno naš mozak, ne razlikuje kobajagni smeh od pravoga smeha, jer kad mišići lica dođu u neki položaj, onda se u mozgu automatski počinju proizvoditi povoljne supstance za ceo naš imunološki sistem i za mnogo toga. Tako da je smeh jedna potpuno besplatna, jeli, besplatni, jedan moćni lek. Da, e sada Spomenka, dakle, s obzirom pošto je emisija za Beograd danas posvećena roditeljstvu, to bi onda značilo da učimo od dece, jer deca naša često kada padnu, dakle, neko se nasmeje, dete neko i ne boli, a s druge strane, dakle, imamo onu decu koja dosta plaču. Ali uvek roditelji priđu i neki drugi rođaci pa kažu, ma nije to ništa, hajde da nešto drugo radimo i da se nasmejemo. To bi otprilike to značilo. Naravno, veoma je važno, na primjer, da roditelji planiraju osmeh na svom licu. To možda deluje ovako sada Teško. kao kako ja da planiram sve, mi ide loše, ovo ono. Pa dobro, ide nam loše, ajmo onda da plačemo. Šta ćemo time dobiti? Šta ćemo time dobiti? I onda roditelji mogu, jer najveći greh koji sam i ja činila prema mojoj maloj deci je što sam bila zabrinuta. Briga i strah nam oduzimaju svu energiju koju bi trebalo da posvetimo toj deci koja su puna energije i naravno da su zahtevni. Postoji jedna divna ovako vežba možda i za ujutro i za predspavanje, a to je đuskati zajedno sa decom na neku muziku. Evo ovaj hor divni što je bio, recimo postoje dečije one pesmice na koje se može đuskati, zavisi od toga kolika su deca. A čak i ako su odrasli članovi u pitanju, ako su studenti u pitanju, ako su pa neki izgleda bleskasto, luckasto, kako god, da se porodica na neki način nađe u radosti što češće zajedno. To je divan jedan lek i za fizičko zdravlje, apsolutno tvrdim to i znam, i za naravno mentalno zdravlje, i za psihološku podršku ako hoćete, i ne praviti velike probleme ni od čega. Jer u stvari mi smo vaspitavanjem, nama je energija iz stomaka i srca otišla u glavu. I u glavi se mi brinemo i strahujemo i misli nas sopstvene prepadaju. Međutim, ako spustimo tu energiju, ako
probamo. Ako kažemo, ček da vidim, jel to može da ja odavde nekako kreiram ovaj svoj život. Iz srca, a ne iz glave. Kako li bi to bilo? I onda ja ne mogu da odolim da ne pročitam bar dva, tri stiha predivne pesme pesnika Enesa Kiševića, mog Bosančerosa, što ja kažem, iz Milošte. On je inače glumac u Zagrebačkom kazalištu, ali je napisao divne ljubavne pesme i dečije pesme. I jedna od tih pesama koje ja obožavam je Velik kao dijete. Naravno, on piše ijekavski, kao svi mi Bosanci što govorimo ijekavski. Kaže, znaš li što ću ja postati kad odrastem? Za tvoju ljepotu svijete. Ja kada odrastem jako veliki, ja ću postati dijete. Najljepše je kad odrasteš, a ostaneš dječji stvor, pa svi misle da si velik zato što si profesor, što si doktor od imena, stručnjak za rakete, a ne znaju da si velik zato što si dijete. Možeš biti pilot, rudar, slavni pisac knjiga. Djetetu je svaki posao lagan kao igra. Ma nosio ja u glavi i sve fakultete kad odrastem. Jako velik, ja ću ostati dijete. E to, Spomenka. Dakle, često nam kažu šta se ponašaš kao dete i nemoj da si detinjast ili detinjasta, u stvari je ključ u tome da ostavimo obavezno, to dete kao u sebi. Dijete, slobodno. Ja sam dodala još jedan za sebe stih. I kada načisto ostarim za tvoju ljepotu svijete, ja ću ostati dijete. Divno. Jer time nikoga ne štetimo. Dijete ne može oštetiti. Ono nema zlih primisli, ono nema kritizerstva, ono nema zavidnosti. Ono je tako da i u smeh jogi zapravo postoji metoda, da tako kažem. Ljudi se sakupe. Veći broj ljudi se sakupi, onda sve ide lakše, kao što je lakše vežbati jogu ili čak i qigong, sve je lakše vežbati u grupi. Onda postoje vežbice kojima se inicira smijeh, vrlo jednostavne vežbice. Ali pre nego što bi bilo šta rekli o tome, znači porodica, to je zlatni bunar. I ono što roditelji mogu da daju svojoj deci je da oni maknu svoje telefone, iPade i ostalo, a ne da vodi dete ulicom i priča na telefon i ovo ono. Ali mora da završi posao. Mora da uradi to telefonom da ne bi morao da ide u kancelariju. Nekad vodi dete. A da bi mogao da bude s detetom. Ne, mora da se isplanira drugačije. Jedna veoma uspešna Amerikanka i uopšte ima jedan čitav roditeljski pokret, ne samo roditeljski, nego uopšte da pojednostavimo život da bi nam bio kreativniji i kvalitetniji. I ta se družina zove Be More With Less, budi više sa manje. Ona je odlučila, iako je menadžer visokog ranga, da kad ide po dete u školu i dok vozi dete kući, nema telefona, neka sve propadne na ovome svijetu, neka sve propadne. Dete je ipak najvažnije. I onda bi trebalo naći pola sata vremena, otići u šumu sa detetom. Jer sad, na primjer, moj Boki će sad uskoro 5 godina napuniti, on je već postao prilično zavisan od iPada. I ja kad dođe kod mene, nema televizije, nema Angry Birds, jer sad je to onako glavna fora Angry Birds. Pre je bila su ona kola munja i šta ja znam. I onda igrice tamo, onda on dobija neke dijamante i šta ja znam. Kažem, kad dođeš kod baka Spome, nema televizije, nema kompjutera, nema iPada. Idemo u život. Što će reći na Kalemegdan, možemo da duvamo balone. I baloni su fenomenalna stvar. Ja večeras inače putujem u Indiju. U Indiju idete večeras? Da. I baloni. Ja ponesem balone na Kalemegdan i kupim one što se duvaju balončići. Pa to sva deca koja prođu, vide, tako je. Oni uživaju i Bog zna kako se igraju sa dva naduvana balona. Da, kreativno. Tako da ako energiju, bar ponekad se sjetimo, da siđemo malo u svoje srce, da se prokonsultujemo sa simbolom ljubavi, ma šta da je to za nas. Šta god da je simbol ljubavi ili sa tim tajanstvenim izvorištem svih energija, napunit ćemo se energijom, odlučit ćemo pametnije nešto što nas možda boli i tišti. Tako da to mi imamo um koji je osposobljen da odluči. Da odluči da ima dosta energije, da odluči da bude srećan. Jer
nesreće se razne događaju svaki dan, moramo da budemo i racionalni, i realni, pragmatični i srećni sa svim onim što život donosi. Umiru nam ljudi. Yes. Gubimo poslove i tako. Spomenka, ostalo vam je još toliko vremena da predstavimo ovu vašu čarobnu bundevu. Što ne bi bilo loše da kažemo gledalcima, dakle još toliko vremena imamo. Kakva je to bundeva? Dakle, ja sam tu bundevu, ne ovu, nego pravu bundevu, svežu dobila jedanput od jedne moje koleginice, negde iz Italije. Verovatno biolozi znaju i ime. I tako me oduševio taj, da kažem, dizajn i ta, inače, milijarde oblika manifestacija tog neznanog stvoritelja, kreatora. Tako da sam ja zamolila moju kumu da mi napravi od keramike bundevu koju je ona perfektno iskopirala i koja naravno polako, ima poklopac. Polako, ne možete ustajati baš zato što ste sa mikrofonom. Aha. Tako da je to moja čarobna bundeva za mene i za mog unuka. I šta koja stavljate vi tu? Pa mi tu stavljamo neke naše tajne, ali ta bundeva se pretvara u kosmički brod. Aha. I mi onda putujemo po s planete na planetu i i tako. Dakle, moja mašta može svašta. Igramo se, jeste. I to mašta je jedan od simbola roditeljstva. I roditeljstva i tog dečijeg, razigranog, lepršavog duha. Hvala puno, Spomenka. Vidimo se nekom drugom prilikom sa još nekim drugim. Kad se vratite iz Indije, da nam dođete da nam kažete šta ste tamo naučili. Eto. Hvala puno. Hvala puno.